Traži se vodič. Traži se vodič da me izvede iz ove sulude vrteške. Jer uvek ponovo u njoj ja se čudim životu. I uvek sam ponovo sama pred lepotom sveta. Nekad se divim običnoj puzavici na plotu, a nekad čudnovatom blistavom kristalu. Čudim se danu ovom, ovoj noći, zvuku ovom, ovom kriku. I pitam se, zašto je sve to tako kad sve oko sebe volim? I pitam se, ko bi me izveo iz neizvesnosti? Ko bi pobegao sa mnom iz ove lude vrteške i uši zatvaram da ne čujem tuđe urlike? Da ne brojim senke mrtvih u svojoj sobi. Oglasi su ovo koji se neće više oglasiti kad ne bude bilo čitača. Prodaje se bol jedan za jedno prijateljstvo i s bolom ljubavi za jedan osmeh pusti. Znate i sami da se to ne prodaje često i još se prodaje poverenje. I kogod hoće, može da ga kupi. Nakupac starih prnja iskusan u svom zanatu. Kupuje tuđe misli i reči. Kupuje tuđa osjećanja. Dugovi su ga toliki pritisli. Poverioci su srećom u tuđini. Ali je pun vere i pouzdanja. Jer malo ko čita novosti sa strane. Pa zato spokojno o sebi sanja. Na kraju ipak rasprodaju sluti. Jer tuđe prnje, ko će da kupi? Izjava koju je neko u novine dao. Još nikog nisam rečima ubio. U šumi misli se nisam izgubio. Ni sumnjom u sebe nisam uskakao. Za snovima uteklim nisam plakao. Nikad se u životu nisam zaljubio. Nikad na trubu hvalospeva trubio. Ni čašu razočarenja nikad popio. I nisam imao neprijatelja. Ni tugovao na izvoru želja. Nikad me noć besana nije pohodila. Jer me je majka mrtvog rodila. Thank you.